Priliku da vam izvanično poželim dobar dan. Primenom elektronskog sistema konstatujemo da imamo prisutno 9 narodnih poslanika, čime imamo kvorum, te otvaram 69. sednicu Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo. Koristim priliku da naročito pozdravim doktora Danijela Nikolića, državnog sekretara iz Ministarstva pravde i Jovana Ćosića, načelnika takođe iz Ministarstva pravde. Dnevni red ste blagovremeno dobili i elektronski vam je dostupan. Otvaram diskusiju po dnevnom redu. Da li se neko javlja za reč? Zaključujem diskusiju, prelazimo na glasanje. Ko je za predloženi dnevni red? Zaključujem glasanje, konstatujem da smo jednoglasno usvojili dnevni red. Prelazimo na prvu tačku, to je razmatranje amandmana na predlog zakona izmene i dopunama zakona o državnom premeru i katastru, rasprava u pojedinostima i upravo u toku. Amandmani su vam elektronski dostupni, ima jedan amandman odbora nadležnog za urbanizam, stav je stručnih službi, moj lični stav je naravno da su svi amandmani u skladu s ustavnim pravnim sistemom i otvaram diskusiju, da li neko želi da uzme reč ovim povodom. Zaključujem diskusiju, prelazimo na glasanje, predlažem da sve amandmane ocenimo da su u skladu s ustavnim pravnim sistemom. Ko je za? Zaključujem diskusiju i konstatujem da smo jednoglasno sa 9 glasova za, niko protiv, niko uzdržan, usvojili ovaj predlog. Druga tačka je razmatranje amandmana predlog zakona o prekršajima. Ja ću vas podsjetiti da od 100 i nešto amandmana je ministar, evo, pre par minuta prihvatio 23 amandmana, što je zaista za svaku pohvalu. Stav je stručne službe da su svi amandmani i ovi prihvaćeni i odborski i naravno i oni koji nisu prihvaćeni od strane ministra u skladu sa ustavom i pravnim sistemom. Ja otvaram diskusiju po ovom pitanju, da li se neko javlja za reč? Zaključujem diskusiju i prelazim na glasanje, ko je za to da sve amandmane podnete na predlog zakona o prekršajima ocenimo da su u skladu sa ustavom i pravnim sistemom. Ko je za? Zaključujem glasanje i konstatujem da smo sa 9 glasova za, niko protiv, niko uzdržan, usvojili ovu odluku. Da li se neko javlja po tačkom razno? Ako ne, zaključujem 69. sednicu Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo. Hvala svima.